Potpisivanjem projekta Tehnička podrška za inkluziju Roma, 20 lokalnih samouprava preuzele su obavezu da podrže sprovođenje vladine strategije za poboljšanje položaja Roma. Projekat podrazumeva formiranje mobilnih timova na lokalu koji će biti podrška i pomoć u rešavanju problema Roma, a 500 studenata i srednjoškolaca dobit će stipendije. Projekat vredan 4,8 miliona evra finansira Evropska unija, sprovodi vlada u saradnji sa OEBS-om. Tanja i Srđan nisu imali mogućnost da se školuju. Čine sve da njihova deca krenu drugačijim putem. Iako bez stalnog zaposlenja uspevaju da svojoj porodici obezbede pristojan život. Posle srednje škole ja bih upisao fakultet u Nišu ili u Beogradu, ne znam, a možda i u Nemačkoj, imam strice tamo, pa ću da vidim, ali bitno sigurno ne završavam samo na srednjoj školi. Sve što ja nisam mogla, sad to želim svojoj deci i hvala Bogu da to uspevam. Ako nisam u mogućnosti, ja bih prodao i svoje cipele, znači da bih mogao da školim svoju decu. U Leskovcu i okolini živi blizu 12.000 Roma. Srednju školu prema podacima ima 15% njih, a fakultet svega 0,03% Roma. Ipak, poslednjih godina povećava se broj dece koje završavaju školu. Grad Leskovac itekako ima razumevanja za našu nacionalnu manjinu. Mi ćemo se truditi da njih dovedemo u društvo, da to ne budu građani trećeg reda. Pred lokalnim samoupravama je i rešavanje problema stanovanja, obrazovanja, zapošljavanja. Treba težiti da se taj problem reši kroz institucije, pre svega državne institucije, kroz ministarstva, kroz lokalnu samoupravu, ali svakako treba uključiti i pripadnike romske nacionalne zajednice koji najbolje poznaju problem romske nacionalne zajednice. Kroz projekat će biti obezbeđene stipendije za 500 studenata i srednjoškolaca. Mobilne timove u 20 opština činit će pored ostalih lokalni romski koordinatori, pedagoški asistenti, zdravstvene medijatorke. Jako je važno da se politika vlade spusti na lokalni nivo, da se lokalne samouprave počnu baviti pitanjima Roma i to je nešto na čemu ćemo mi zajedno i intenzivno raditi u narednom periodu. Sertifikati o partnerstvu koji su danas uručeni lokalnim samoupravama, prema rečima Michaela Davenporta, ambasadora delegacije Evropske unije u Srbiji, nisu nagrada, već podsticaj za naporan rad koji ih očekuje.